Veliki pozdrav svim pratiocima mog YouTube kanala. Pozivam vas, naravno, kao i na početku svake emisije, da mi zbog YouTube algoritma i cenzure koju sam izložen, pomognete da ova emisija dopre do što većeg broja ljudi, tako što ćete označiti da vam se sviđa, odnosno kliknuti like za ovu emisiju, ostaviti komentar zbog poboljšanja YouTube algoritma i tako što ćete podeliti na svojim mrežama, Facebooku, na Twitteru ili poslati svojim prijateljima putem Vibera, WhatsAppa, Telegrama, Messengera ili na druge načine link ove emisije, da što veći broj ljudi vidi, a da s druge strane YouTube algoritam pojačano preporuči drugim korisnicima YouTube-a ovu emisiju. Također u opisu ovoga videa imate moje druge kanale pobrojane i YouTube kanal Srđan Nogo Inserti koji vas pozivam da zapratite ovom prilikom. Također i da me zapratite na Telegram kanalu, Twitter nalogu, Facebook stranici, TikToku i Instagramu. Također i moj kanal na Odesiju. A pre nego što pređem na ovu emisiju, pogledajte i himnu ovoga protesta, Mi ili oni, koju sam objavio na YouTube kanalu Srđan Nogo Inserti. Naši životi su važni, drugi sa njima rukovode. Vidjet ćemo se u subotu od 18 časova ispred Skupštine na četvrtom velikom protestu Srbija protiv nasilja, koji će sigurno okupiti ponovo impozantan broj ljudi. I odmah da se razumemo, što se narod skuplja, evo već četvrti put? Da li se skuplja radi ostvarivanja zahteva koji su usvojeni, ili se skuplja da bi ih neko šetao, ili da bi zamenili Hilovog pulena Vučića koji je sada na vlasti sa nekim drugim Hilovim pulenima kao što su Đilas, Marinika Tepić, Vuk Jeremić, Miki Aleksić, Srđan Milivojević, Lutovac, Ćuta Zelenović, Radomir Lazović, Dobrica Veselinović, Pavle Grbović, Biljana Stojković i ostali da ih ne nabrajam, koji se naturaju kao samozvani LT organizatori ovoga protesta i koji predstavljaju da sav ovaj narod je tu zbog njih. Nije tačno. Znači, tamo narod nije došao ni zbog jednog pojedinca. Sigurno nije tu ni zbog Đilasa, ni zbog Marinike, nije ni zbog Srđana Noga, odmah da se razumemo. Tamo je narod zbog zahteva koji su nas okupili. Zato što su ljudi uplašeni, zato što su znemireni, ubijaju nam decu i kao prirodna je normalna reakcija. Postavljeni su zahtevi koje tražimo da se ispune i ti zahtevi su ono što izvlači sav taj narod na ulicu. I ja, pošto učestvujem na protesti, pozivam na proteste, ako neko od mene očekuje da ja pozovem i kažem ljudi dođite, idemo na proteste, imajte poverenja u Srđana Milivojevića, u Miki Aleksića, u ove koji se predstavljaju kao organizatori, pa ja nisam idiot da to uradim, to nikad ne bi uradio. Znači, zato što znam da će oni da prevare i da slažu.
Ja vam kažem, dođite na protest zbog ovih zahteva. I budite sigurni da ti koji nas šetaju će prodati i prevariti zahteve. E mi taj trenutak treba da sačekamo, da tad se obračunamo sa njima. Znači, jer to će biti njihov kraj, ne kraj nas, ne razočarenje nas, ne kraj tog protesta. Neće oni nas da zajebu, zajebaće sebe sami. Znači, mi taj momena treba da sačekamo, jer oni će sigurno ovo sve rade zato što se oni ne pitaju, niti su oni inicijatori ovog protesta, niti upravljaju, niti su samostalni, oni rade po zadatku i taj koji vodi igru im nije dozvolio da idu do kraja. Jer oni da su htjeli da ispunjavaju zahteve, pa rešili bismo sve prošlog petka. Svi zahtevi bi bili usvojeni prošlog petka, s onom količinom ljudi. Samo da smo ostali i dali ultimativni rok, nema razilaženja, to veče bismo sve završili. Znači, sproveli bismo sve zahteve do kraja. Znači, njima je jasno, iz njihovog ponašanja je jasno da oni nemaju nikakvu nameru da ostvaruju zahteve. I to vidite iz njihovog ranijeg delovanja. Pa setite se, 2 godine su šetali narod protesti protiv krvavih košulja, ono 1 od 5 miliona. Nijedan zahtev nije ispunjen. Pa su imali ugovor sa narodom koji, gleda čuda, nisu oni potpisivali, nego je narod potpisivao, ma nemojte, molim vas. I taj ugovor sa narodom su slagali i prevarili. Što, ober prevaranti, to je jasno. Sada, je li bio rok od 8 dana za ispunjenje zahtjeva, prešli su preko roka. Pa je li bilo, Srđan Milivojević rekao, sljedeći protest, nema razilaženja, ko izda zna se. I šta se zna, Srđane Milivojeviću, poveli ste ljudi u šetnju, rastarali ste samo onaj narod, niste nigde ostali. Na kraju, za jedan manji deo borbeni koji niste uspjeli da liferujete sa gazele, rekao je on sa kamiona, sad ovde ostajemo. Pobeže kamion i Srđan Milivojević kasnije negde već oko 1:30 kad je video da je većina ljudi otišla i da sad je bezopasno, kaže tim ljudima, ostajete na sopstvenu odgovornost, on mora da ide da spava, da se odmori zato što ujutru ima gostovanje na televiziji i pobeže on sa protesta. Mislim, jasno je ko dan. I sad isturaju, naravno, Mikija Aleksića da nas poziva, gle čuda, u šetnju. Unapred se već najavljuje pozivanje u šetnju, a prvi Mikija Aleksić je na prethodnim protestima rekao, nema šetnje. A sad nas on poziva u šetnju. Pa jasno je, ljudi, šta mi možemo od njih da očekujemo. Ali i pored toga treba doći na protest, jer ne idemo na proteste zbog njih. Idemo na proteste zbog nas i zbog ispunjenja zahteva. Hiljade ljudi, što na protestima mi direktno prilazilo, što preko društvenih mreža, pitaju me, pa dobro, ali nismo zadovoljni ovim zahtevima, pa zašto zahtevi ovakvi, pa treba i ovo. Svima je naravno osnovni zahtev da mora da ode Aleksandar Vučić. Znači, to je jasan stav naroda. Ali ovi zahtjevi su, ponavljam još jednom, evo da vam objasnim, odlično formulisani. To su vam u startu zahtjevi koji deluju benigno, pazite, deluju bez veze na probleme koje mi imamo, a postavljeni su tako da Aleksandar Vučić ne može da ih ispuni. I stvaraju onu psihološku reakciju, pa čoveče, ti ni to nećeš da nam ispuniš. Znači, zamislite da igrate poker i sad imate flash u rukama ili da igrate onu američku, onu verziju Texas Hold'em. I imate keca i kralja srce, a na stolu vam je otvoreno da se vidi desetka, dečko i dama, srce. I neiskusan igrač, onaj koji je, jel te, naivan, on bi odmah uložio sve na to. Ne, iskusan igrač bi ček stavio, pustio bi da se drugi zalete i da drugi ulože. To vam je s ovim zahtjevima. Vi imate Flash Royale, najjače karte u rukama. Znači, to su ovi zahtjevi. I pustite druge da se istrče. Jer Aleksandar Vučić ne može da ispuni ove zahtjeve. On bez Pinka, bez Happy-a, sa smenom RTS-a, on je izgubio poluge svoje vlasti. Gde bi mogao više da gostuje, gde bi mogao, ne da bi pao za 6 meseci, za 7 dana bi bio srušen, kad bi bez toga ostao. E sad, pošto Vučić to neće da sprovede, ne može da sprovede, mi samo treba da ga sačekamo da on to formalno odbije da sprovede. E tad ide novi zahtjev, odnosno, tad ide naše rešenje. Da mi to sprovedemo. Znači, tehnička vlada koja će uzeti i sprovesti te zahteve. Treba ga, znači, isterati tu na čistac. A da shvatite zašto imamo Flash Royale u rukama i zašto je ovo win-win kombinacija. Za stolom nije samo vlast, odnosno Aleksandar Vučić. Znači, pored naroda, pored Aleksandra Vučića, za istim stolom karta sa nama i opozicija. I najjače karte su u rukama naroda. I win-win je za narod. Ovakva situacija, ovakvi zahtjevi. Jer kao što Vučić neće da ispuni ovakve benigne zahtjeve i ne može, tako, zamislite kakva je opozicija koja nije u stanju da se izbori i da se ispune ovakvi zahtjevi. Pa onda su oni kurtona opozicija. Kad ovakve zahtjeve nisu u stanju da ispune, a oni ni ne žele da ih ispune.
I mi njih isto tu teramo na čista. Zato su s ovim zahtevima najjače karte u rukama naroda. Znači, samo treba da dođe, da narod preuzme ovaj protest. Narod, protest je već narodni, ali formalni organizatori nametnuti od strane medija, i to Vučićevih medija sa jedne strane i njihovih medija N1 Nova S Danas. Sa druge strane su te ljude proizveli, jel te, organizatore. I oni imaju potpuno drugi cilj u odnosu na cilj naroda. Ali mi samo treba da znamo koju oni igru igraju i kakve su naše karte. Da su najjače karte u rukama naroda i da iskoristimo ovu situaciju da se razračunamo i sa jednima i drugima. Jer mi moramo da shvatimo, u ovoj zemlji nama neće biti bolje dok ne uzmemo i ne nalupamo sve političare. Znači, sve i jedne političare koji su bili ovde na vlasti, koji nam 30 godina piju krv, koji su se izmešali u svim mogućim kombinacijama, međusobno sarađivali i isprepletani, da se njih rešimo, tek tada može da nam bude bolje. I ovo je idealna prilika. Jer, pazite, ovi koje su mediji nametnuli i Aleksandar Vučić da su organizatori protesta, oni imaju potpuno drugi cilj. Znači, njihov cilj nije ispunjenje ovih zahteva. Njihov cilj je da sebe predstave kao nekog ko ima podršku naroda koji je izašao na ulicu. Da zamaskiraju privid da neko njih podržava. Ja ponavljam, više ima ljudi na ulicama na ovim protestima nego što svi oni u zbiru imaju glasova. I oni bi sad prihvatili izbore, momentalno, kad bi znali da bi bar 50% ljudi ovde na ulici glasalo za njih. Pa tu nema 10% njihovih glasova. Znači, ta priča da nam se vrati bilo koji deriva Demokratske stranke, nemoguće. Ljudi, ko je nekad glasao protiv Demokratske stranke, jedva, znači, se izborio da se skinu s vlasti, pa nije luda ih vraća. Taj nikad im neće dati glas. Oni koji su glasali za njih dok su bili vlast, preko 50% ljudi nema šanse više da im da glas. A na protestima je 40% omladine. Oni nisu ni za koga. Znači, idite, pitajte te ljude, čoveče. Razgovarajte s tim ljudima, što ih ne intervjušu novinari koji su na ulici. Da ih pitaju, dobro, a za koga ste vi? Kako je vaše političko opredeljenje? Da li biste vi glasali za nekog od ovih organizatora? Ne, oni će samo stranački aktiviste. Znači, plaše se naroda. Presetite se kako je prošao Vuk Jeremić 7. jula. Ozbiljno poniženje, ozbiljno su straha nakupili, zato se i oni trude da beže, ne idu sa narodom, nego beže, negde daju izjave, jel te, za N1 sa strane. Prvi su pobegli svi sa Gazele, jel tako, cela ta njihova bulumenta. Koliko su oni kontrolišu protest, vidite da ispred glavne šetalice, koja bi trebala da bude na čelu protesta, ide 50.000 ljudi. Pa tek onda ide ta šetalica. Znači, oni taj protest ne kontrolišu i plaše se, okruženi su samo svojim pristalicama, plaše se kontakta sa običnim narodom. Jer jako dobro znaju kako je raspoloženje naroda i prema njima i prema vlasti. Da nema tu niko podršku, ali njima ni ne treba podrška. Oni i očekuju od nas da odemo u opstinenciju, očekuju od nas da se prepustimo, da se razočaramo. Zato što je sve dogovor. Već 23 godine ne postoje izbori u Srbiji. Znači, sve se rešava na dogovor. Napišu rezultate, pošto oni imaju monopol jedini, jel tako, imaju kontrolu biračkih mesta, odnosno samo vlast ima kontrolu biračkih mesta, kako sednu i dogovore se i kako napišu, to su rezultati koji se nama saopštavaju ovde, ne izlazi ni blizu onog procenta koji se nama predstavlja. Znači, daleko su manji procenti. Nije, od 2000 do danas nikad nije izašlo 50% ljudi na izbore. A svaki put vidite da nam oni kažu što referendum, što izbori, da je izlaznost 50 i plus. To nije ni blizu, ispod 40% je spala izlaznost. I oni štemuju rezultati. Koja je poruka? Pazite, drugi put, posle 2019. ponovo aktiviraju poruku milion. Nije ta poruka slučajna. To je poruka koliko oni žele da im se napiše glasova. Znači, da oni imaju milion, 25%. Imate sa druge strane ovu desnu, takozvanu, ili opoziciju, Boško Obradović koji je izašao i identičnu poruku poslao da se grupišu, jel tako, sad pošto su propastili svoje stranke, pošto su isterali sve ljude koji su mislili svojom glavom, sve proneverili, ali pošto su u lovi, u kombinaciji, sad kako nemaju podršku, daj da se svi đuture skupe i koliko da imaju 20%. I on šalje unapred poruku koliko projektuje i koliko bi želeo da mu se napiše. Znači, svi su se ograničili, svima je dovoljno. Ovi hoće 25%, ovi hoće 20%, a ostalo nek drži Vučić sa Dačićem. To je situacija sa političkom scenom. Ključni dokaz šta od njih možete da očekujete, evo, morate, mislim, ima mnogo ljudi koji ne veruju, ali samo mislite svojom glavom i samo se setite životnog iskustva koje imamo sa njima posljednjih 30 godina. Onaj sastanak u izbornim uslovima na Fakultetu političkih nauka.
Uveče, Soroš zove ih, zakazuje im za ujutru sastanak. Svi su se nacrtali, izređali na FPN-u. I taj Boško Obradović je bio. Znači, i svi ovi koji se predstavljaju za organizatore protesta i celokupna vlast. I jel dolazilo pečenje, jel dolazilo, samo je muzika falila. I šta je bio epilog tog, jel te, sastanka? Pa ništa. Znači, dalje zaluđivanje naroda. Oni rade svi kao jedna ekipa i sve nas zaluđuju. Jer da bi prevara uspela, kao šibice nas rade, da bi uspela prevara, ne može samo da vara onaj koji vrti kuglice. Nego tu mora da bude onaj koji tobože igra i oni koji čuvaju stražu i oni koji kao kibiceri idu i lože i kao, dobio je pare, tu je, ovde je, uplati. Znači, da bi navukli i prevarili narod. E, kad mi znamo kako je situacija, pa to je za nas onda ideal. Jer na ovaj način ih isterujemo na čistac. Znači, hoćemo zahteve, znamo da ćete da prodate zahteve, samo čekamo momenat. Zato ja idem na te proteste, ljudi. Znači, mnogi ljudi, teško im je da meni poveruju. Lakše je da sami sebe zavaravamo, da možda ipak ima neke nade, možda će sad nešto da se promeni. A onda dati šansu da kad se još jednom olupaju, kad ovi opet prevare, a to će uraditi, e tad nema razočarenja i nema odlaska. To je kraj za njih i oni trebaju da budu oterani. A tad narod preuzima, može bilo ko da uzme mikrofon i samo kaže odavde nema mrdanja, ne razilazimo se. To je naša igra i zato treba učestvovati ovim protestima. Pustite njihove prevare. Znači, videli ste Anu Brnabić u Skupštini. Ana Brnabić sad poziva za proteste u subotu. Znači, to nije bio lapsus. Znači, pažljivo sam pogledao taj njen govor. To je opet one zakulisne igre, poruka Aleksandru Vučiću. Šta treba da se desi u subotu? Pa, Skupština Srpske napredne stranke. 2019. godine sam prvi govorio. Tada Ana Brnabić još nije bila član SNS-a. Da Vučić treba da prepusti Srpsku naprednu stranku Ani Brnabić. U emisiji sam na KTV u Zrenjaninu gostovao s Nemanjom Šarovićem i Vladimirom Đukanovićem, poslanikom Srpske napredne stranke. Na što je on skakao kao oparen, kažu, ma kakvi to su gluposti, nema šanse, šta lupa ovaj nogu. Problem je što Aleksandar Vučić zna kad prepusti stranku da je gotov. Sve vreme je zatezao, sad su ga pritisnuli Amerikanci i on mora da prepušta stranku, ali neće da je prepusti Brnabićki, nego će da stvori šestoglavu aždaju, kolektivno predsjedništvo, da bi se on dalje pitao. I on će na svom mitingu da najavi da je podneo ostavku, da od sutra nije predsjednik Srpske napredne stranke, ali će to preuzeti to kolektivno telo. I zato preko Ane Brnabić Amerikanci šalju poruku i ona je jako dobro rekla, dođite na taj protest u subotu, on je meni bliži. Znači, ona može i ovamo i onamo. Čekajte, preko ga vi zajebate. Sad treba šetamo sa Anom Brnabić. Sad je jasno zašto me dva puta pominjala u Skupštini. Eksplicito govorila Srđan Nogo, Milovan Brkić, Damjan Knežević, Mladen Obradović, Jova Bakić, pomenu i Đilasovo kuma Mlađena Đorđevića, ne znam otkud njega pomenu tu, nemoguće da se Đilasov kum otrgo kontroli. Oni smetaju na protestima. Pa smetaju zašto? Zato što ona ne može tako da dođe da se prošeta. Zamislite da ja na protestu i da vidim Čale da ide da šeta. Šta bi aplaudirao i izljubio bi Anu Brnabić? Pa nisam lud. Ljudi, bre, koga vi zajebavate? Kako Ana Brnabić da je na protestu? Smešno. Mislim, i to sa Jovom Bakićem. On je takođe bio u East West Bridge-u zajedno sa Anom Brnabić. I to je isto zanimljiva priča. Sam kaže da je do duše napustio East West Bridge, ali setite se kako je postala to što jeste Ana Brnabić. Pa ko je još član East West Bridge-a? Pa Lidija Udovički. Njena sestra Kori Udovički. Kori Udovički je bila na mestu ministra za državnu upravu. Lidija Udovički je imala, jel te, ona afera se pokrenula, napad na Nikolu Petrovića i Ana Brnabić, braneći Vučića i Nikolu Petrovića, dolazi na mesto Kori Udovički i odatle dolazi na mesto predsjednika vlade. Pa mislim, jedna klasična izrežirana predstava, to sam pričao kad je birana za predsjednicu vlade. I sad identično šalju poruku Aleksandru Vučiću, znači da su nezadovoljni, da nije ispunio ono što se traži od njega i tu ga pritišću. I koriste sve ovaj protest, jel tako, za pritiskanje sa te strane. A drugo, ovo slikanje sa senatorima i slikanje sa Hilom. Potrčali ovi samozvani organizatori, Borko Stefanović, Pavle Grbović, ko je bio treći, Zelenović, da se slikaju sa američkim senatorima i sa Hilom. I sad mi treba kažemo, ujebote, neću da idem da šetam, oni su izdajnici. Pa mi svi znamo da su oni izdajnici, a šta je Aleksandar Vučić, pa je li to izdajnik? Jeste. Pa je se on slika sa Hilom, je li bio sa tim istim senatorima? Jeste.
Kakva je onda to glupost? Mi znamo da jedni i drugi imaju istu politiku. Njih da pitate da li, su za, da je, da li je Kosovo po njima sastavni deo Srbije ili su za prihvatanje francusko-nemačkog plana, pa oni bi listom svi rekli da su za prihvatanje francusko-nemačkog plana i da za njih Kosovo nije Srbija. Jesu, šta je to za njih sasvim okej? Okay. Jesu svi glasali za briselski sporazum? Jesu. Kad je bila ona skupština, ona prva od 12. od 14. 5-6 stranaka je bilo. Svi su oni glasali za briselski sporazum. Tad je Tadić trebao da uđe čak u vladu. Da je Miki Rakić poživeo, Boris Tadić bi bio 2014. u vladi sa Srpskom naprednom strankom. Ali pošto je Miki Rakić umro, taj plan je propao. Oni imaju iste gazde, istu agendu, istu politiku sprovode. Svi znamo ko je uveo izvršitelje, svi znamo da nema nikakve razlike između njima. Najveće pljačkaške privatizacije su bile u vreme njihove vlasti. Ne bune se oni sad za EPS, zato što su oni, EPS ostane naš, nego zato što oni nemaju tala. Bio im EPS preveliki zalogaj u njihovo vreme. Samo je oko toga problem. Znači, nije oko čega drugoga. Lopovi jedni, lopovi drugi. Izdajnici jedni, izdajnici drugi. Ali to nas ne sprečava da mi idemo na ulicu i da se borimo protiv jednih i drugih. Ne možemo stihijski, ne možemo kao horda. Možemo samo na pamet. Zato i pričam, zato i objašnjam da što veći broj ljudi razume kakvi su procesi i da tačno zna šta treba da uradi. Znači, oni što imaju njihovu agendu ciljanog prepuštanja vlasti, naguravanja da neki Pavle Grbović ima podršku, to zaboravite. Mi ne treba da nas otera u abstinenciju, u apatiju. Ne, brate, nego idemo baš na ulicu, idemo da se borimo, igramo vašu igru. Čekamo da vi zajebete. Znamo da ćete da zajebete. Znamo da ćete da prodate. Zato što vam je druga agenda. I kad nam kažete, idemo na izbore, nisu ispunjeni zahtjevi, tad ste gotovi. Zato smo na ulici. Tako kvarimo njihov plan, jer nema jače snage od naroda. Kad je toliko ljudi na ulici, džabe Amerikanci, džabe mediji, džabe sve, ne mogu, nema pomoći. I onda sistem, oni su svi sistemski igrači, sistem se tako brani. Pogledajte šta radi sistem. Znači sad neko kaže dolivanje ulja na vatru, informeruje, mi tražimo smenu REM-a, informeruje data dozvola za televiziju. Pa nije dao Aleksandar Vučić. Znači, to nije budala tolika da to u ovom trenutku uradi. Čak i onaj nesretni Đuka Bizon na Twitteru kukao kako to sad, pa nije ispunio čak ni formalno uslove da dobije. Taj ko vuče konce i ko vodi igru, taj je u ovome trenutku odlučio da ta vest ode i da se sad da dozvola za Informer televiziju na kablovskom sistemu. Gde je ta vest prvo objavljena? Na Pinku. Pazite, na Pinku. Šta je još bilo na Pinku? Dođe Karleuša da brani Vučića, vidi kad te neko tako brani, bolje da te ne brani. Znači, saranila te za sve pare, što se kaže. Nema bolje grobara nego da te brani Karleuša. I još otvori front zarati sa glumcima, je li tako? I oni, i sad naravno, glumci, kad te Karleuša neka isproziva, pa naravno da će da reaguju ljudi. I neko će da kaže, vidi kako Željko Mitrović brani Vučića, pa da li ga brani? Ili ga kopa, ili ga kanali? To sigurno on nije ni ispratio, niti ima kapacitete da isprati, pogotovo ne ovako kad je uplašen. Znači, to je jasno da sistem stvara dozu pritiska da ispuni svoje ciljeve, a sa druge strane vidite kako ga pere. Pere ga upravo sa tim senatorima. Čekajte, bre, sad kao ide istraga u senatu, Vučić je na crnoj listi, Vučić ima problem sa Amerikancima, Amerikanci mu vode proteste, eto, on je patriota. Sjetite se, znači, šta je on nedavno izjavio? Ja zavlačim strance. Dopustite mi da ih lažem, nemojte da mi otežavate njih kad lažem. Šta je bilo sad u senatu? U senatu oni kažu, sumnjamo da nas Aleksandar Vučić laže. Majke ti, pa vi da sumnjate da se on laže. Da, on vama, bre, potpisuje, bre, pisane izjave. Vi da to sumnjate, vi biste mu davno glavu skinuli. On sve čovjek izdao. Nema većeg izdajnika od Aleksandra Vučića. Jel potpisao briselski sporazum, jel prihvatio francusko-nemački plan, jel prodao i izdao sve što je mogao da proda i izda. Niko u istoriji nije takvu izdaju i takvu prodaju počinio kao Aleksandar Vučić. I pošto on vlada, 11 godina vlada, kako vlada? Zato što obmanjuje i drži patriotski birački sektor. To je naravno počelo debelo da mu se kruni. I debelo da gubi podršku. I koji će im on đavo ako on nema nikakvu podršku? Sad oni se trude njega isto da osnaže. Znači, kao što ovde naguravaju građansku populaciju, znači da je ovo kao protest za Evropu, za, ne znam, nezavisno Kosovo, pa i to reci majke ti sa onim mikrofonom, da li bi živo ostao. Tako i ovde pokušavaju da njega rehabilituju kao patriotu. Čekaj, šta će da se viđaju senatori američki sa njima ako on treba da ide na crnu listu? Pa to je jasno da je priča za budale. Ne bi se nikad videli sa njim. Znači, to su sve
predstave za nas da nas drže u obmanama i u neznanju. Da mi se palimo i primamo na gluposti i na njihova zaluđivanja. Znači, mi moramo da naučimo da nam drvo ne zakroni šumu. Da, znači, tačno znamo šta hoćemo i šta gađemo i da čitava njihova zajebancija prosto spada sa nas. Mislim, i to sa glumcima. Čekajte me. Znači, ljudi, 10 godina neko je radio, snimao, dobio dobre pare od Telekoma, naše pare, mi smo vlasnici Telekoma. Sad postavimo pravo pitanje, šta će hiperprodukcija tolika u Srbiji? Nikad više filmova, nikad više serija, vrlo upitno kvalitete, je li tako? Ko to gleda? Toliku hiperprodukciju. Ej, bre, mi, šta oni hoće se takmiče s Netflixom? Su oni normalni? Znači, to nema nikakvu isplativost, ni ekonomsku, nema nikakvu umetničku vrednost. Znači, to je bilo klasično kupovina, je li tako? Da svi budu namirani i da svi ćute. I sad, posle 10 godina, neko treba uzeti pare i sad se ja pobunio, sad više neću, je li tako? Pa ne da ti nećeš, nego ti hoćeš sada da se naturiš, da budeš kao sad sa ove strane, pa da ponovo zajašeš da dobijaš pare. Pa ljudi, drugo, kakvi bre glumci i politika? Hoćete politiku da nam određuju glumci? Pa uzmite najbolji primer Ukrajinu i Zelenskog. Ako hoćete glumca za političara i za predsjednika, evo, to vam je Zelenski. Vidite kako je Ukrajina prošla sa Zelenskim. Nema dalje više da se raspravlja oko tih gluposti. Imate drugi narativ. Evo, Stanislava Pak. Izašla Stanislava Pak juče i sad ona je insajder, pobunila se, odlučila da napusti Srpsku naprednu stranku, ona priča da je radila na crno, i sad mi treba nju da podržimo. Pre toga Zorana Mihajlović, pa Dragan Šormaz, sad Stanislava Pah, to treba da ih ohrabrimo, znaš, da pobegnu svi, da se taj brod okrenje. Koji bre brod, koja podrška, ljudi? Čemu vi pričate? 11 godina ste nas satirali, ubijali, pljačkali, bili u kriminalu, i sad, ne izlazite vi, zato što ste shvatili posle 11 godina da je Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka da su lopovi. Ne, ne, ne. Vi bežite zato što ćete da sačuvate to što se pokrali. I da ponovo se vratite s ove strane, da nas ponovo jašete i pljačkate. Pa to ne može. Ko je ta budala, bre? To samo mogu ovi idioti plaćeni twitteraši da kažu ajde lajkuj Stanislavu Pak. Stanislav Pak treba da ide u zatvor. Kako lajkovanje, ljudi? Jasno vam je da oni ne žele nikoga da uhapse. I da ako oni dođu, neće biti nikakvog hapšenja, nikakvog procesuiranja. To je priča za budale. Tih postupaka vi vidite. Pa gde radi cela Srpska napredna stranka, čoveče, radi u javnom sektoru? Svi su na budžetu. Cela Srpska napredna stranka. I oni se konstantno poruke šalju, ljudi, nikakav problem, sve će ostati isto, mi hoćemo da preuzmemo taj postojeći sistem. Kao bre u Crnoj Gori, pre 3 godine vikali svi pao Milo, pa tek sad izgubio izbore, si išao s vlasti, jer mu fali dlaka s glave, ne. Pa zato što su svi iz DPS-a bili u državnom sektoru, nikom nije falila dlaka s glave, niko nije odgovarao. Znači, trebalo je samo da se postepeno taj sistem, jel tako, prešalta i preusmeri. Tako i ovde isto planiraju. Kakav ovaj sistem, Bog ti vidio, što da radim s ovim policajcima, sudijama, tužiocima, zaposlenim u javnim preduzećima, u državnoj upravi, u lokalnim samoupravama. Pa to su kriminalci, oni ne znaju da rade drugačije. Znači, mi s tim moramo da se obračunamo, to je sistem, to ako se ne promeni, ti zimzileri kadrovi, ništa nismo postigli, ništa nismo radili. A pošto je to tolika sila, to ne možete stihijski da radite. To morate da imate jasan plan i da tačno znate na koji način, kada, u kom trenutku vučete poteze. Zato što se borite sa sistemom. I, mislim, grozni se da čuju Zorana Mihajlović, sad treba sa Stanislavom Pak i, ne znam, Šormazom da dođe na taj protest. Jel tako, sad su oni opozicija. To ne može kod naroda nikada da prođe. To može samo da prođe kod mainstream, kod tih medija idiotskih i možda prođe kod ovih opozicionih političara. Oni bi njih prihvataju, naravno, bez ikakvog problema. I drugo, šta kaže ta Stanislava Pak? Kaže, radila sam na crno. I novinarka kao, kao je, radiš u predsjedništvu na crno. Nisu mi plaćivali porezi i doprinose. Pa čekaj, bre, ako je to tačno, kako si ti, jesi ti radila besplatno? Si volontirala u predsjedništvu? Ili si dobijala pare? Dobijala si pare na crno? Aha! Znači, u kešu na crno se te plaća Vučić. To otvara pitanje, odakle je Vučić u crni keš da te plaća? Drugo, i ti si u krivičnom delu. Što si to radila? Novinar je pusti. A da ne smemo da isključimo situaciju. Setite se Anđusa, setite se Saša, ovog bre Mirkovića, Saša Mirković. I oni su bili u jednom trenutku ljuti opozicionari, svašta govorili i posle promenili priču. Tako i sutra, zamislite, izađe Vučić. I kaže, evo, imamo sve uplaćeni porezi i doprinosi, uopšte nije radilo na crno. To možda bude i njegova igra. I da vas tako poklopi, jer dovolj da vam nađe jednu grešku. I šta će Stanislava pa kaže, vidi, stvarno nisam ja, čak ni ja to znala da mi idu porezi i doprinosi. Ma nemoj. Čekaj, koga vi pravite budalama?
Znači, na te vaše medijske spinove nismo mi sisali svi vesla. Iako smo sisali vesla, nismo sisali čamac. Da nam takve stvari, bre, prolaze. Ima ljudi, bre, sa mozgom ovde koji ustaju i kažu, nažalost, pazite, nažalost, nema više, zato što imaju zatvoren medijski prostor. Ali tu ponavljam krivicu YouTube kanala koji jurcaju sa protesta, izveštavaju, jel tako, jure ove goste sa N1. Pusti, bre, njega, koga briga za njega, on nek priča na N1. Vi jurite druge ljude, vi jurite običan narod i pitajte. Znači, ovo sve možda prolazi zato što smo mi neozbiljni. Kad bi smo seli, dogovorili se, napravili, znači, stavili na papir ko će šta da bude, dali narodu garancije i sa tim izašli. Tad sve pada. Tad pada i sistem, tad pada i Amerikanci, tad pada i vlast, tad pada i opozicija, od toga nema odbrane. E mi ovako kakvi smo neozbiljni kao narod ćemo propasti. Sa ovakvom elitom nemamo čemu da se nadam. Znači, jer kad to nismo u stanju da se dogovaramo, onda će da nas šetaju i da nas zajebavaju stalno. Znači, jednostavno je rešenje, ali imate ljude na toj javnoj sceni koji zarad neke mrvice ili zarad sopstvenih nekih sujeta ili ne znam ja čega, nadanja, obećanja, u Boga pitaj šta, prosto prihvataju da i oni saučestvuju i održavaju ovakav sistem, što je naša ozbiljna tragedija. Sad, dok je tako, može da nam prolazi ovakve manipulacije i da nam Zorana Mihajlović, ovaj Šormaz i Stanislava Pak budu, jel te, opozicije. Da ih tako predstavljaju. Ali, gde je kraj tome? Evo, pouzdano, znam da Slaviša Kokeza bi isto kao Stanislava Pak i Zorana Mihajlović bio vrlo rado opozicionar. Za razliku od njih, čak je spreman da uloži ozbiljne financije, jel te, u neki opozicioni pokret. Kad je spreman da 50 miliona uloži u film o svom kumu, hoće 50 miliona da uloži u neku političku stranku. Znate vi šta je 50 miliona? Oho, ozbiljne pare. Ima ozbiljan interes da i on bude, jel tako, opozicionar. Samo jedan uslov ima. Da njega ne dira niko. Da on bude uvažen i pošten građanin. Ušao bi on direktno u politiku, ali dobro zna kako je prošao Bogoljub Karić. Sa Bogoljubom Karićem je poslata poruka, a ne može. Znači, nije vaše da se bavite politikom, zato je on spreman da finansira. Ali nešto ima Slaviša Kokeza za ljudi. Pa tako bi isto i Nikola Petrović i Zvonko Veselinović i masa njih. Imate 30... Najmanje, ma 50 imate milijardera u Srbiji koji bi isto kao Kokeza bili spremni da daju 50 miliona da finansiraju, jel tako, neku političku stranku. Znate vi koliko je to para? Evo, 30 njih po 50 miliona, to je milijarda i po. Pa Vučić ne bi imao 3 glasa. Alo, 5. oktobar, samo to uzmite. 5. oktobar je sproveden sa 100 miliona keša. Znate vi šta je milijarda i po? Ne bi Tamara Vučić glasala za Vučića. Ali gde je tome kraj, ljudi? Ko je taj ko procenjuje, evo, može Zorana Mihajlović, ne može Zvonko Veselinović, koja je razlika? A, znaš, sa Zvonkom nećemo da sarađujemo, ali tako? Pa, brate mili, ali 11 godina su nam i Kokeza, i Zvonko, i Zorana, svi su nam sisali krv. Ja sam principijelan da svako mora da odgovara za ono što je radio. Znači, iz ove vlasti, iz prethodne vlasti, što si radio, suoči se sa posledicama. I mora da se odgovara. Ne ova prepletanja, prihvatamo svakoga. Zato ima toliko političkih stranaka u Srbiji. Zato što svako ima interes i negde finansira. I drži poluge uticaja. Zato kad se god pita odakle tolike, bre, čoveče, političke stranke. I kome to treba? Pa upravo treba tim ljudima koji su nas popljačkali, koji imaju toliko para da finansiraju. Svako od tajkuna iz vlasti, sada iz SNS-a koji su se dobro nakrali, imaju u opoziciji političku stranku koju finansiraju. I koja zastupa njihove interese. I svima njima samo jedna stvar treba u životu. 4 godine vlasti koja neće njih da dira. Da legalizuju i aminuju sve što su pokrali. I jasan interes imaju i spremni su to da finansiraju. I kad puštate Šormaza, pa kakva je razlika da pustite onda i nekoga Kokezu? Nije nikakve. Zato moramo da se suprotstavimo tome. Jer na kraju neće niko odgovarati. Znate ono, nema tvoje polovine, nema moje polovine, crva nije ni bilo iz onog čuvenog crtača koja je moja generacija gledala sa onim Petlom Silvestarom. Sofronijem, pardon. I onim mačkom. Tako i ovde. Na kraju niko nas nije pokrao, Bog te vidio, nije ni bilo tih para, to je sve izmišljeno. Nemamo bogatije ljude. Pa kako nemamo, čovječe? Svako ko je bogat i ko ima pare, steko je zato što je u kanali ostatak naroda. To mora da se procesuira i moraju da vrate ono što su od nas popljačkali. Toliko mrtvih. Toliko upropaštenih zdravlja, toliko uništenih porodica, toliko oteranih ljudi iz Srbije, toliko nesreće, tuge i tragedije koje smo svi proživjeli. Ja kažem, ovde nema čoveka koji možda ostane normalan, koje žive u Srbiji prethodne 3 decenije. I na kraju da niko ne odgovaramo. Ne, moraju svi da odgovaraju.
Moraju svi bez izuzetka da odgovaraju, nema tih preletanja, nema tih abolicija. I to mora poruka da bude jasna. Evo ja da poručim odmah Ani Brnabić, Stanislavi Pak, Draganu Šormazu i Zorani Mihajlović, nemojte bre da slučajno dolazite na protest. Šta ćete vi na tom protestu? Jedino ako Amerikanci hoće da vas potroše pa vas šalju, mislim, ono, da budete žrtveni jarci. Ko može bre da vam garantuje bezbednost na protestu? Kako misli vlast da vas sačuva kad nema policije na prva tri protesta? Šta da se pojavite sad sa nekim ogromnim kordonom? To je jedini način. Kako verujete vi organizatoru, odnosno onima koji se predstavljaju kao organizatori, pa na njihove garancije da dolazite, pa vi ste onda tek totalne budale. Jer oni ništa se ne pitaju tamo među narodom, oni da imaju kontrolu nad tim narodom, pa oni bi se obratili. Oni se ni na jednom od tri protesta nisu obratili ispred Skupštine. Nisu smeli da uzmu mikrofon ispred Skupštine. Šta da vi dolazite da tako provocirate narod, pa vi niste normalni. Na šta to liči me? To je, evo, jasna poruka sa moje strane, pošto je Brnabićka slala poruke koga me želi da vidi na protestima, evo ja njoj kažem, ljudi, narod neće da tebe vidi, neće vidi Zoranu Mihajlović, neće vidi Šormaza, neće vidi ni Stanislavu Pak. Nemate vi tu šta da tražite. I to treba bude jasno. Takođe, želim da se obratim i ovim ljudima koji će biti danas kod Vučića na protestu. Tu 50% ljudi neće biti bre za njega. 30% tih ljudi će doći i u subotu. Znači, naterani, ucenjeni. Znači, ako su vas prisilili, ako su vas primorali, ako su vas ucenili, ako ste uzeli pare, jer najlakše je sa sirotinjom manipulisati. Znači, ljudi koji se bore da prežive, a takvih je 2/3 u Srbiji, žive danas za sutra. Šta je problem sa sendvičima, sa 50.000? Ćuti, uzmi i ne talasaj, nećemo te dirati. Ako već morate da dođete tu, pošaljite po nekome mobilni telefon. I onda će biti kao da ste bili. Znači, zašto je Vučić postavio ove silne bazne stanice oko Narodne skupštine? Znači, ima i ispred predsjedništva, ima i 10 komada ih ima i kod Skupštine i kod Ustavnog suda tamo i iza, kod Crkve Svetog Marka. Nema gde nisu nađiđili preko 10 baznih stanica. Sad će neko reći, a to je velika količina ljudi, pošto je bila u petak, je li tako, 19. pa je puko sistem, nisu bazne stanice postojeće mogle da prihvate toliki saobraćaj, pa nije radio ni internet, nije radio ni signal mobilnog telefona. Sad Vučić da bi njegovi imali internet i signal mobilnog telefona, boli gov. Naja, on će o tome da misli, šta ga briga, njemu odgovara da oni nemaju ni signal mobilnog telefona, ni internet. Šta će, dok on priča da oni googlaju, svi nešto gledaju na društvene mreže ili da pričaju sa nekim ili šalju poruke. Njemu bi bolje da nema toga, nego on to je uveo da bi mogao da detektuje koliko je tačno ljudi bilo. I onda će imati odmah u bio očitano, znači ID svakog telefona i broj SIM kartice koji se nalazi u tom telefonu. I tačno će znati ko je bio i koliki je broj ljudi bio. Jer on ne veruje, sad kaže neko jeste, ali oni popisuju njih sve u autobusu. Čekaj bre, pa on ne veruje svojima, jer oni ne mogu da ispune svoje kvote i sad svako će od njih da falša vodi 25 autobusu, on će da piše kao da ih je bilo 50 pun autobus. I zato što ne veruje u taj svoj sistem, on mora da ima direktnu kontrolu, da tačno zna ko je bio i koliko ljudi i koji ljudi su bili prisutni. Znači, vrlo je zato utego, a to stvara ozbiljan zdravstveni problem za sve ljude koji dođu. I sad morate da znate šta rizikujete ako ste na prostoru da ima toliko baznih stanica. Bazna stanica kad se postavlja, postoje određene preporuke, određena zakonska regulativa. Znači oni se ne stavljaju gde su škola, blizu, vrtić, dečije igralište, ne stavljaju se na stambene zgrade. Morali bi da budu 400 do 500 metara udaljenih od mesta gde borave, obitavaju ili žive ljudi, da bi, ajde da kažemo, bilo relativno bezbedno od tog zračenja. Znači, sve bliže od 400-500 metara baznoj stanici da provodite vreme je izuzetno opasno po zdravlje. A ovde imate tolike nove bazne stanice, nadžiđane okolo. Pa ljudi koji su bliže bazni stanicima, to vam je, zamislite koliko traje mitinga da ste toliko na rengenu. Da odete, da radite magnetnu rezonancu ili da se snimate jedno 3 sata da vam je uključen rengen. Toliko rizikujete svoje zdravlje. Tako da dobro povedite računa koliko ste ugroženi, jel te, na tom mitingu. A znate šta je vrlo opasna situacija? Ako ostave bazne stanice za subotu. Zašto će bazne stanice za subotu? Skloni ih, evo, tvoj miting prošao, ti si svoje ozračio, skloni ih, bre, nemoj nas da zračiš. Opozicija jako dobro zna za jada zašto su tu bazne stanice, zato i u dilu sa Vučićem, zato mu i servira
traži da ostavi bazne stanice. Pa šta treba sad da evidentira i ko je sve bio na tom protestu, je li tako? Da ima BIA ID svakog telefona i SIM kartice, tačno u glavu zna ko je prisutan protiv njega, šta može sutra da kupuje ljude, da može da pritiska ljude. Mislim, pogledajte kakva je njihova ta pederska igra. Da oni zajedno to rade. Znači, zašto bi tražili da ostave bazne stanice? Pa koje bazne stanice? Znači, elem, da rezimiram. Subota u 18 časova vidimo se. Ne zbog, ponavljam, ne izlazite vi, ni zbog Hilove opozicije, ne izlazite da njih dovodite na vlast, ne izlazite da se šetate, izlazimo zbog zahteva, zato što znamo koja igra i zato što ćemo da u datom momentu ih sprečimo. Ne treba ih sada napadati, nikako, zato što bi oni tad ojačali i bili žrtva. Ne, treba čekati da nas prodaju, a prodaće nas, e tad reagujemo i tad isklanjamo i uklanjamo sa ovoga protesta. I kad nas budu vodili u šetnju, pa niste budale da idete okolo da se šetkate Beogradom. Od Skupštine pravo nizbrdu idemo pred RTS i tu smo ispred RTS-a. Što bi mi išli okolo ko budale ka pravnom fakultetu i oko Tašmajdana kad odmah dođemo ispred RTS-a. Znači, kad oni povedu u šetnju, mi ćemo pravo dole doći ispred RTS-a. Znači, ponavljam, svim ljudima koji gledaju moje emisije, do kojih ja mogu da doprem, dođite u subotu 18 časova, ali tačno znate koja je svrha, koji je smisao našeg dolaska. Samo ako smo prisutni i samo ako smo budni i ako delamo, možemo se nečemu nadati. Ako ovo prolazi sve bez nas, pa onda i nema o čemu da se nada. Tamo idemo zbog ispunjenja zahteva. U potpunosti svih zahteva bez ikakvih kompromisa. Jer oni će to da prodaju. Evo, pogledajte, molim vas, već ovu igru, posle sastanka sa američkim senatorima, kako ide peglanje priče i kao kompromis i smirivanje tenzija. Znači, Aleksandar Vučić zamoli Željka Mitrovića da ukine zadrugu i onda reaguje Željko Mitrović i ukida zadrugu i naravno već vidim tamo iz Narodne stranke i ostali ovi iz opozicije već kukaju, evo, pobeda viču, pobeda, evo, kompromis, bar naš, džentlmenski, nađemo se na pola, nešto je ispunio. Čovječe, šta je bre ispunio? Prvo, ne traži se da on ukine zadrugu, nego da se ugasi televizija Pinka, da se svima zabrani reality program, da reality program bude nedozvoljen u Srbiji, a Pink mora da bude ugašen kao veliko zlo. To je jasan zahtev. I oni nemaju nameru da teraju ovim zahtevima, već prave kompromis. Evo, dobili smo glavu Ružića, zabranit ćemo reality i to je pobeda. Eto, nešto je bar prihvatio i ok, možemo na izbore. Znači, oni u startu gledaju kako da nas zajebu. Kako da izvrdaju zahteve. A ponavljam, mi smo tu da im ne damo. Ne, ne, svi zahtevi. Nema RTS naknadno dodat, ipak peglamo, nećemo da diramo RTS. Nema džentlmenski, evo, dobili smo bar nešto od Pinka. Do kad će to da traje, bre, što ste dobili od Pinka? Kao i ono kad je povuko Rio Tinto, jel tako, pa sad hoće da ga vrati. Odnosno, nesmetano Rio Tinto radi na terenu, a on hoće opet da progura zakonske izmene da mu omogući, jel tako, da kopa litiju. Ne može to da zavisi od njihove dobre volje, ljudi. Koliko će nas da košta to? Pa mora da kompenzuje Željku Mitroviću. Da li kroz onaj reprogram za porez od 2 milijarde da se otpiše dobar deo poreza, da li će biti Telekom da sad kaže rekord zadrugi u ovoj sezoni, 60 miliona poruka prodato pa da mu to isplati, da li će da kupi za 100 miliona vojska one kineske dronove od njega, to ćemo mi debelo sve da platimo, a oni će taj program da nam vlate čim prođe malo vremena. Isto kao sa Rio Tintom. Kao što, setite se, znači oni imaju spreman plan za sve. Kad je narod bio nezadovoljan, kad je Sava Manojlović objavio pobedu svoje vremeno na Gazeli zbog izmena zakona o referendumu i nekih gluposti. Pa ljudi gledaju i kažu kakav referendum, mi smo protiv referenduma, zato smo došli, a ne da menjamo neke gluposti beznačajne u tom zakonu. Bili nezadovoljni, odmah izlazi neki Ćuta da preuzme i da kaže ne, nastavljamo, jer treba ugasiti proteste. Tako će pokušati sada. Ne, ne. Znači, samo ispunjenje svih zahtjeva. Čim krenete kompromis, svi da dobijete ćuske, dovoljno da ih gađemo u paljačinu. Pa bre, pobeći će, a da ne govorim da ih uvatimo i da ih nateramo da pojedu, ne mikrofon, nego ceo onaj kamion. I da ih šutiramo nogom u dupe ko Jeremić je još gore. 2020. godine. Znači, i tad narod preuzima protest. Znači, vidimo se u subotu u 18 časova, ili oni, ili mi.